Mister za jaja i da praviš kolače i onda da to bude lepo ukusno. Hteo bih da se zahvalim Tehnomaniji koja je donirala neke uređaje. A šta tačno? Seckalica, Secko, paročistač, džuser, mikser. I još mnogo toga. Kiki i Vlajko iz Dušnika kod Niša pre samo godinu dana živjeli su u svom podrumu sa pacovima i zmijama. Ali paketi iz Tehnomanije su stigli, a sa njima i pravo oduševljenje. Uiii, čoveče! Prelepo je. Šta je ovo? Tigan! Bravo! Tigan! A šta je ovo? Kao metla, samo što nije, i to onda prska, ne, to duva. I hvala World of Warships na sponzorisanju ovog videa. Ovo je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i ratujete. Također možete igrati sa prijateljima u timovima ili da igrate recimo sami. Ima bezbroj predivnih mapa, preko 400 brodova. A pazite sad ovo, ako se registrujete putem linka koji se nalazi u opisu ovog videa, dobijete specijalni paket u vrednosti od 25 eura, ljudi. A šta sadrži paket? 200 dublona, 2 prejaka broda, 20 Rastas Fire, camouflage, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Važi samo za one koji se registruju prvi put. Samo da vam napomenem, ovo je sve besplatno, tako da klikom na link pomožete mom kanalu i mom radu. Vas ništa ne košta, meni puno znači. Ono, bukvalno skinete igru, počnete, pročačkate malo, igrate i možda osvojite nagradu od 25 eura. Tako da, kliknite na link i to je to, ljudi. A sad idemo u nastavak klipa. Idemo da završavamo oko bele tehnike, da vidite šta smo sve pripremili, znači neverovatne stvari snimamo danas. Znači ljudi, kao što vidite ovde radno, momci rade pre radnog vremena, sve tu mora da se donese, kako bi ljudi imali već izbor, jel tako? Sada smo u kom odeljenju? Ovde je bele tehnike. Znači ovako ljudi, presrećan sam što mogu s ovim čovekom da stanem ovde. Ljudi, stvarno ne mogu da vam objasnim, ovo je sad onaj youtuberski hype ono, znaš. A stvarno sam srećan, majke mi, znači nije da glumim nego ozbiljno. Šta hoću da vam kažem? Ovo je sve krenulo jako spontano, rekao ajde shvatimo do Tehnomanije. Dođemo mi, momci ja snimam za YouTube kanal, bla bla bla. I rekao, da li moguće da kod vas kupimo neke uređaje i da mi samo to snimimo kod vas u radnju. I onda tako krenula priča, Miloš je bio tu snimi čoveka. I zahvaljujući svojoj upornosti, angažovanju pre svega, šta sve od kućnih aparata smo uspjeli da izdejstvujemo, da usrećimo Cvetanović, pa da čujemo Miloša. Ovako, hteo bih da se zahvalim Tehnomaniji kao kompaniji koja je donirala neke uređaje. Biće toga još, gledat ćete u sledećem videu. Da i svojim kolegama koji su učestvovali. Mojim kolegama i svih radnje ovde u Nišu. Skupili su jednu donaciju sa kojom su kupili još neke uređaje, tako da opremimo celu kuhinju Cvetanovićem. Jedan humani čin koji praktično mora da se istakne, a to je da su se svi samo inicijativno angažovali i jednostavno skupili tu neku donaciju, oko 11.000, tako nešto. Oko 12.000. Da, oko 12.000. Da idemo da vidimo te uređaje, ali tako Miloš? Evo. Možemo, a? Može. Ajde. Tu je sve na kupu, imamo 18 artikala, sve je najneophodnije za kuću, a opet i neke stvari koje recimo mogu da kažem slobodno i neko naše prosečno domaćinstvo u Srbiji nema, tipa kao što je paročistač, al tako, to je ova velika kutija. Eto, to je zanimljiva stvar. Ti slobodno pakuj, brate, kao da mi ništa ne radimo. Usisivač pegla, paročistač, dva tiganja, džuser, sokovnik, ketler, zoster, seckalica, Secko, mikser, naravno fen. E, ovde u zadnjem momentu ljudi mi je palo na pamet da će Bobanu, najstarijem sinu, trebati, tako da uzeli smo slušalice, ventilator koji stoji na stolu pored, tako, i mini zvučici, tako da ono, mislim da će biti super. Tako da ljudi, kada se saberemo i oduzmemo što se kaže, vrednost ovih svih aparata je negde oko 35-40 hiljada okvirno, što je super suma, velika pomoć Cvetanovićima. Sad zovem drugara, pakujemo se u neke veće kutije zbog transporta i vozimo Cvetanovićima. Ono što je bitno da naglasim, naravno uz zahvalnost Tehnomaniji kao kompaniji, nadam se da će ova donacija biti samo prva u nizu, bit će novih priča gde će se Tehnomanija uključiti, ja verujem u to. A sada sa radnicima Tehnomanije pravimo jednu sliku za Instagram, tako da full content možete pratiti i tamo. Zatim brzo i bez odlaganja ubacujemo se u velike kutije i nastavljamo sa novim akcijama. Znači ljudi, sve je tu spakovano i sada zovem drugara koji će doći kolima i onda sve to vozimo Cvetanovićima. I vidjet ćete šta još spremamo danas. Znači veliki asortiman imate u prodavnici i bele tehnike i malih kućnih aparata, televizora, kompjuter. Samo dođite do Tehnomanije i potražite Miloša. Zovemo druga, sad ću pustiti interfon, dođu vamo da nametamo ljude. Hvala. E, brate, javljam ti za neki 15-20 minuta i dolaziš po nas i to je to, može? Važi. Nego sad razmišljam da odemo kod Kineza ovim klincima nešto da kupimo neku igračku, kapiraš? Aj, brate, vidimo se, čao. Ćao, ćao. Ljudi, pogledajte ovo čudo, koliko ovo inča? 65? A zamislite koni što imaš one od 90 inča, znate kako ovo uživo izgleda, brate? Znači ljudi, obećavam za 2 godine ovo kupujem. Tako da ljudi, ovde vidite ogroman izbor televizora, kućnih aparata, miksera. To su artikli koje su skupili radnici u niškim prodavnicama. Ljudi, ispred jednog kineskog tržnog centra smo. Ja sam napravio neki mali spisak, ono, neke sitnice, šta bi mogli da im kupimo, nešto od igračaka, da vidimo šta sve ima interesantno. Ljudi, znači, tu smo kod Kineza.
Znači ljudi, samo ćemo reći puna kesa igračaka. Kupili smo nešto što ovi klinci nisu dobili do sada i što najviše vole. Nije nešto mnogo skupo, ali imaju tim igračkama da se igraju, nemam pojma, možda mesec dana. U svakom slučaju idemo se nađemo s drugarom, on nas čeka. Mi ćemo utovariti pakete, ljudi. Drug nam neće uzeti novac za gorivo, nego će isfinansirati sam, to je kao neki njegov gest. Hoće da pokaže humanost ovoj porodici i zbog toga smo naravno uštedili nekih sigurno 1000 po dinara i sada smo kupili ove igračke. Tako da hvala Milošu koji će nas voziti. Idemo ljudi u akciju. Evo, pozdrav za našeg brata Miloša koji izašao u susret. Ubacujemo znači ovde ove stare od Kineza, to ćemo ovde, a? To ćemo tu ljudi, tu ćemo pokriti da klinci ne vide te igračke. Došli smo po paketiće, jesu oni gore, a? Krećemo u naše putešestvije, jel tako Miloše, brate? Tako je. I jedna kutija, jedna druga. Ajde ovamo će. Kote, vidimo se, hvala ti puno. Vidimo se, pozdrav. Idemo ljudi ka dušniku, malo smo izašli na minut. Sve svemu lepo, je baš je vruće. To je to ljudi, vidimo se za koji sekund, brale. To je taj planinski put, kao što vidimo paketi iza. Znači sad će Kiki i Vlajko da budu happy, happy, happy. Ljudi, stigli smo, znači hajpovan sam ljudi, evo smo Kiki i Vlajko u dvorištu. Evo Mašu, gde ste vam? Gde ste bre? Evo su ti momci, ovi su si ispekli na sunce čoveče. Mi izdržavamo sunce. Gde su mama i tata i bat? Mama i tata su gore. Kako ste bre? Zdravo, evo. Sve dobro? Dobro, vi. Radno, a? Pa da. Da, koliko ste se nadali sad kad smo došli. Bravo, teta Zorice. Bravo. Evo imamo novog vozača, imamo novog kamermana, vidite mi, stvarno neka nova ekipa. Da, da. Samo sam ja isti brate, ja se ne menjam. A ono što je tema današnjeg videa, to je zapravo ono što smo vam doneli. Bacite tu. Vajko, smiri se, Vajko. Okej, ljudi, paketi iz Tehnomanije su ovde, sad ćemo to uneti ovamo, pa ćemo posle pokazati i Cvetanovićima šta smo to sve doneli. Ne? Beži, beži, ajmo tamo, idete vi u sobu, ajde. Moraš da budeš mnogo dobar. Dao sam mi igračku Spider-Mana. Ne, to nije za vas. A i da jeste za vas, to mora da se osvoji, razumeš? Pazi, Kiki, Vajko, slušajte me sad, za vas sam napravio jednu igračku, ali nećeš? Pa onda sam... Moram budeš mnogo dobar. Kakav bicep, skaži. Moj, će mu puka na žić. Neće. Dođi te bravo, momci. Nemoj da nismo miške, bravo, znojan sam. Znači, ako hoćete da osvojite neke od igračaka, što mnogo dobra igračka, morat ćete da učestvujete u jednoj nagradnoj igre, važi? Što znači, ja vam nešto kažem i ako pogodite, osvojite igračku. Ako ne, ako ne pogodite ništa, pošteno, može? Znači, potrudi se da pogodiš. Ne može! Okej, okay, ljudi, bit će jako zanimljivo, ostanite do kraja i vidjet ćete šta da spremamo. Dosta, Kiki, op! To ćemo sada da zatvorimo. Lajko, ti si Lajko. Ja sam Lajko, ne Kiki. Nisi Lajko, nego V Lajko. Ajmo druga kutija, ljudi. Daj mi jedan kufon da te zažim. Opa! Marko, što si nam ovo kupilo, mi već ovo imamo? Šta imate? Pa imamo to što smo... Šta je to? To je mi to već imamo! Ma nije bre to to bre. I sada ljudi, da bi Mališani osvojili igračke, morat će pogoditi neka pitanja. Znači šta ovde imam iza sebe, to oni ne znaju. Ovo će staviti u posebnoj sobi. Ispred mene. Vlajko, ne. Ovo će biti u ovoj sobi. Jo. Jeste, to imaju ovo za žene. Dosta posle. Ej, gledaj koliki je bre. To su najbolje stvari što su bile. Sve novo, sve ganc novo upakovano, znači. Vi prvi otvarate sve. Dosta, ajde sad ovamo. Što ne mu tamo? Nema više se gleda. To je za muškarce. Posle. Moram malo iznenađenje i iščekivanje. Imam ja za tebe, izvini koji je gore. Stvarno? Nešto ste pravili neki kolači? A, ne. To ću praviti sljedeći put. Viš šta imam dobijem paket. Za meni je iznenađenje. Da vidiš samo. A, da vidim, znači mene niko neće iznenađenje. Kad će mene neko iznenađenje? Ja, stvarno niste fair. Uopšte. Znači, hoćete krišom sam. Polako. Ajmo, op. Kad ti da me padeš, koliko? Znači, teta Zorica je posla oduševljena, još nije ni videla šta sve imamo ovde. Čekajte samo sekundu. Znači, nema. Naš drugi je htjela da izrazi jedno humano delo prema vama, a jednostavno nije nam naplatio za gorove, tako da besplatno rekao da će nas vozi to. Tako da, zahvaljujući mom burazeru, ovde smo sada gde smo, poveže kom. Dobro be, Vajko, čekaj sekundu. Vajko, hoćeš da ode on? E, hoćeš da nema igračke? Hoćeš. Hoćeš, idem kuć. Hoćeš da ima. Onda idi jedi tamo. Jo, Kiki moj. Nove igračke sam ti kupio sad u prodavnji. Samo dođe tvoja mama i krećemo. A šta, sa pitanjem? Sada osvajamo najbolje igračke, kupio sam vam malo igračke, može? U saradnji sa kompanijom Tehnomanija. Mesec dana sam vodio akciju sa jednim, da kažem, drugarom kog sam upoznao tamo. I jednostavno je čovjek toliko dobar i hteo da izađe u susret, animirao sve svoje kolege. Jedan deo novca su skupili svi radnici Tehnomanije iz Niša. I ostala donacija je zapravo od kompanije Tehnomanija. I ovo je negde vrednost oko 40.000, sve ovo. Meni je čast što mogu da vam uručim sve ovo. Svaka čast za njih i jedva čekam da usrećimo i nove porodice. Hvala im, mi se njima zahvaljujemo. Znači i svima koji su ovo sve kupili i skupili novac za nas. Mi smo im zahvalni. Mi se jedno čekali ovaj trenutak da dozorite. Znači idemo redom. Da, to je za šišanje, da može da bude i za njegu i za sina. Šta li ćeš ti da šišiš? Rupa, ovo je pre nas!
Nož. Sem za kosu, čoveče. Ima da ju vijem. Znaš kako lepe da ju... Da budete lepi, lepši nego ikad. Ovo su inače slušalice, ovo sam ja insistirao da se kupi, da imamo za Bobana, treba ćemo za online. Za Bobana je poklon. Za mog sina, ve. I ne samo to, čekaj, imate dva nova tiganja. Jedan dublji, ove za palačinke priči, prepostavljam da je za palačinke. Jeste. I ovaj dublji gde možete pršiti jaja i ostalo sve. Podavljam si! Aj, izvini. Udari me najčešće možda. Ne. E, ovo je isto za Bobana, teo da ima zvučike. Za mog Bobana mlađa. Da, znači zvučike za kompjuter mnogo dobro ima. Sad će to sve da namesti. Ovdje imamo sokovnik. Iš, sokovnik, čoveče, kriviš. Stavite... Da, na struju. Pa sve na struju. Ovo je pegla i to mnogo dobra pegla. To je ona sa parom, ja mislim, gde sipate vodu. Aha. Šta kaže? Imamo mi tako. Ali stara, moja se restaurira. Ovo je sve novo neopakovano. Za novu kuću za useljenje svečano smo vam to nabavili. To vam je toster. Ubacite ujutru, na primjer, idu u školu. Momci, i ubacite dve kriške hleba i između stavite salamu, neki kečap, majonez i... Da, toster. Da, toster. Kiki, evo ti toster što si uvek teo. Od galete možda praviš. Za školu, toster, vidi. Ventilator koji se stavi na... može da duva da rasklađuje. Evo ga. Li, čoveče, to će tamo da unesem gore. Li. A sad je zima. On grezi mi. Čoveče. Evo, nož jedan. Nož? Da, pa sve novo. Čekaj. Ajmo dalje. Secko. I to je možda i osnovna stvar za kuhinju u današnje vreme. Ovo sve ide uz njega, to, ili ima tu? Ne, to su valjda, ne, to su posebni uređaji. Okej, imate secko, idemo ovako. Ne, majko! Imate ovo, to vam je blender. Tu možete da blendujete voće, povrće. Šta piše na tom papiru? Umrete na pomoć porodice Cvetanović. Tako, vagicu imate? Ima, evo je vagica. To je za grejanje vode, water kettler, tako nešto. Tu stavite i grete vodu, ja mislim. Evo ga mikser, čoveče. E, mikser imate isto takođe. Jer bolje trče. A, moj je stari skršen. A sad slede. Najveći uređaj. Možete sami, to je usisivač. I to ne je običan usisivač, nego bukvalno jedan od boljih. Mogu da vam kažem slobodno. Točko ima. A garant je list. Hoćemo da tvojimo, a? Ajde imamo kako slede. Evo, to je sve novo. Da ne vadimo sve, evo. Šta je to, zim? To je liš. Gle, šta je vrat? Gle, Bobane! Poslednja reč tehnike vam. Prelep, ha? Ja se sviđa? Sviđa, prelepo je. Ja sam stavio igračke uz frižider da se ne rastope. Okrenite se na tamo sad. Nema okretanja nazad. Čekaj. Ako se neko ukrene, slučajno, nema nijedna igračka. E, igrate od ovih manjih igračaka. Kikiju će na kraju da date ovu, a Vlajku ovu. Znači da oni ne vide, to je bitno. Nagradna igra je ovako, dođite kod mene. Kiki, šta si se smorio? Dođi kod ovdje. Imamo ovdje i s levi su... Pazi prema liku. Imamo i sa vaše leve, desne strane, kutije. I sad šta je fora? Ako hoćete da osvojite igračku, možda i više igračaka, odakle znamo. Ja vam kažem, na primjer, sad šta je ovo. A mora da mi kažeš da sad služi. Znači ja pitam šta je ovo i zašto služi, može. I ti ako to pogodiš, lepo mi kažeš. Da motiš ja i da pa. Znači, ko prvi kaže, da ti ili ti, ko prvi kaže taj dobije igračku, može? To je mikser za jaja i da praviš kolače, da praviš i tako dalje. Šta još možda praviš mikserom? Pa, da ne, da nešto smeljaš i da, i da praviš onda neki preview i onda da to bude lepo ukusno i, on, i onda to ispečeš i to budu kolači. Ili neka hrana. I ručkaš posle, tako? Da. Sad je Kiki bio brži vajko, spor si vajko. Ajmo sad to da odpakujemo. A jem ti da robim igrač? Hoćeš, samo odpakujemo. Evo da imamo kakav je mikser. Okej, evo mikser, imamo ove nove. I evo Kiki je dao odličan odgovor, tako da sleduje poklon. Evo igračka za Kiki. A, Kiki? Gledaj, brate, šta? To sam malo opet kupio nove igračkice, gledaj kakve su. Specijalno za vas da se obradujete. Lepa? No! Ovo se otvoriš. E, ovo je, brate, prvo čistač, ovo? Da. Vidimo, Kiki, brzo. Vojnici, kako se zovu? Pojtajci! Kako? Pojtajci! Ovo je Marko kupio te vojnički. Gledajte stvarno. Šta ovo, ko je operativni sistem, pišite ako znate. Ajde, ko bude brži osvajan sledeću igračku? Kako se zove ovo? Kiki, kako se zove? To se zove mašina koja usisava. A koja je razlika u odnosu na ovaj? Ja mislim da je to kao metla, samo što nije. I to onda prska. Ne, to duva. Gle, ovo ispade ko kefarica. Prska na šta? Ima neki? Prska na vodu. Bravo, Kiki! Eto, to je paro čistač. Prska na vodu! Džabe, ja sam prvira. Idemo dalje. Dobit će Vajko. Ajmo, Vajko, kako se zove zove? Ajmo, za tebe lako nešto. Usisivač. Ma kre, kako se zove? Kako se zove zove? Duvač. Što kreće? Duvač. Duvač! V, ven... Ventilator. Ventilator. Evo ga, bravo, vac. Evo, Vaki za tebe. Vaki za tebe, ajde. Pištođi. Imate po jedan, to su zajednički. Ti jedan i on drugi. Nove kapisle imate. Evo,
je za malo. Ne. Za malo. Ovo povučeš ovde i samo ovo staviš ovde. Bravo. Ajmo, čekaj, stani. Oh. Kako se ovo zove? Brzo, to će brže. To je mašinica koja šiša. Bravo. Džabe. A on bio brži, like. Znači sad idemo, da bi dobio igračku, dve možeš da pogodiš. Kako se ovo zove? To se zove... Brzo, brzo. Mrecel. 3 sekunde imaš. Blender. Nije blender, šta bi ti rekao? Mikser. Nije. Secku. Secku. Bravo, secko. Ti si mu šapnuo. Da, nisam mu šapnuo. Stani. Ček, stani, stani. Mora da pogodite još po jednu. Stani. Šta je ovo, šta je ovo? Tigan. Bravo. Tigan. Ti imaš dva pogođena, ima jedno. Kako se ovo zove? To je ma... To je... To je mašina, Za šta? Koja ne lanču, Poljuši lanč. Glavi sok. Sok, bravo. Bravo, Lajko. Te osmijala. A on prezikuje. E, okej, okay. Imamo sad po jednu igračku za vas. To je za Kiki, Kiki, za tebe Spider-Man. A šta ti voliš ovo te uljučiš? Ček, stani malo, ček. Ovo ti se sviđa? Da. Ja sam ovo kupio zajedno da koristite, pola-pola, može? Ima dva, gledaj, jedan, drugi... Gde, imate jedan, drugi, trkate se, crveni i plavi. To je zajedničko. Dođi, Vajko. Ovo ga te uzme. Pola tvoj, pola njegove. Da, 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 Ne, Čekaj, stani, Lajko. Jedno ste mi polomili, ovo nećete. To sam kupio za kutru. Čekaj, stani. Evo za Kiki je Spider-Man, to sam tebi kupio, znam da voliš Spider-Mana mnogo. I možeš da mu pomeraš ruke, gde? Ček, stani. Vidim da se tu palio, nema baterije izgleda. A baterija tu ima? Ima, da. Treba se kupi. Sokovnik, kao što vidite. Da ne vadimo baš sve, evo vidi se. Tu je mašinica pegla. Hoće vidjeti peglu, a? Kao usisivač crvena, a? A, viš, što lepo. Da, na paru. Ovde sipate vodu. Ima ovde neki otvor. Marko, ono za... Vajko, pola za tebe, pola za patu. Znači, to je i za tebe i za njega, ne samo za tebe. Fen, videli ste već sve ljudi. Ne, nemoj to, ovo. Evo mi ga! Ovo sve sa trake. Vati, imamo gore zgradu sa utiči. Ne! Ako čujem da ju jedan uzo sve, više nikad neće dobijeti igračku. Gledaj šta radi, a? Da si igamo zajedno s njim. Zajedno sam kupio da si igrate s njim. Ali sa vojnici. Zajednički su i vojnici i automobilčići. I ovo je neki, šta da kažem, novi početak njihovog života. Ostavite like i podržite ovaj video. A momci, ćete se igrati lepo s tim igračkicama. Da. Da ih čuvate, da se ne lome, može? I samo da vas podsetim, igra vas čeka tako da kliknete brzo link i na taj način meni ste puno pomogli. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!